posle porođaja se dešava da žene prvo primete više kože, da primete stomak koji nije u ravni ili ti nije onako ravan kako je to bilo pre samog porođaja i pre trudnoće. To je tipičan primer gde je jedino rešenje hirurgija. Sama procedura spada u rutinski, izvodi se vrlo često kod nas. Prvo što se rešava u toj hirurškoj proceduri jeste primicanje mišića, vraćanje u onu preporođajnu i fazu pre trudnoće. Mišići se po toj središnjoj liniji učvršćuju, na taj način se omogućava normalan život, normalno vežbanje i posle trudnoće, a nakon toga je ono što ženama najviše smeta, taj višak kože, nešto što se rešava. Znači, potpuno se izbacuje višak kože potkožnog masnog tkiva, tu postoji jedan ožiljak koji je zaista neuporedivo manje primetan nego sve ono što je ženama pre toga smetalo, a zove se strije, prevelik višak, nabrana koža i tako da. Sama operacija kod nas traje između 2 i 2,5 sata, gde se rešava, kažem, i funkcionalni problem, i estetski, i sam oporavak je negdje između 2 do 3 nedelje.